Ali oni svi polete napred, ti ne možeš da uopšte... Sam? Sam čovek? Dešava? Muzika stigla. Car doneo muziku. Filip car doveo harmonika. Šta te tripujem, to je sestra njena. Ajde, snimajte sad. Sad je vratio ovde. Sad maša. Mi kaže za 2 sekunde. Za 2 sekunde je. Filipe. Slavi mikrofon, mikrofon. Slavi mikrofon. Mikrofon. Nemoj da se deneš dete u tu. Kako pratit će para? Thank you.